Dragi prijatelji, večeras ćemo pričati o jednom događaju iz okoline Vranja, koji se zapravo desio u selu Vrtogoš 2024. godine i uneo je veliku uznemirenost, ne samo u tom selu i u Vranju. Pisala je cela štampa o tom događaju, jer je nastradala jedna divna, prelepa žena u klasičnom femicidu u kući svoje majke, dok je pomagala svojoj mami da pripremi slavu. A o kojoj je zapravo ženi reč? Reč je o Vesni Keber. Vesna Keber je rođena 1962. godine u Vranju. Rođena je kao drugo dete jednog oficira vojske JNA i jedne divne žene koja je u tom periodu živela i radila kao domaćica u Vrtogošu, pored Vranja. A zašto je to bitno? Bitno je jer je suprug kao podoficir vojske bio komandir jedne karaule i radio je tamo u Makedoniji, tamo negde na Prokletijama, na albanskoj granici, i 15 dana je radio na karauli, a 15 dana je provodio u mestu svog stanovanja. I sve je to tako funkcionisalo punih 15 godina. Šta se dešava za to vreme? Porodica je izuzetno cenjena i poštovana u čitavom selu, pa i šire. Nije mala stvar u tom periodu biti oficir JNA. Ovo dvoje mladih ljudi 60. godine dobijaju prvu ćerku, a 1962. godine drugu ćerku, to je Vesnu. Vesna je završila osnovnu školu u Vranju i kao i sve devojčice koje su u tom periodu išle iz sela u grad u školu, tako je i Vesna sa svojom sestrom i sa ostalim društvom putovala onim školskim autobusima koji su tada funkcionisali malte ne u svim opštinama tadašnje Jugoslavije. I sada ona je, dok je bila u osnovnoj školi, a u blizini te njene osnovne škole bila je i srednja škola, ona je upoznala jednog mladića koji joj je postao simpatija. Oni su počeli da se zabavljaju. To je bilo kada je ona bila u 8. razredu. I šta se dešava? To zabavljanje se svodilo šetnja parkom, držanje za ručice. Znate kako su onda funkcionisali korzoi 70. godina. I naravno Vesna je bila zaljubljena u tog dečaka. Vesna je u tom periodu bila nekako naprednije od ostalih devojčica za svoj uzrast. Bila je onako visoka, markantna, crna, prelepa, znači devojčica. Delovala je malo onako starije i bila je predmet interesovanja i starijih dečaka koji su išli u srednju školu, koja je bila tu pored osnovne škole. I kažem, u 8. razredu kada je bila Vesna, počinje zabavljanje sa jednim dečakom koji je išao u srednju trgovačku školu. Inače, to je momak koji je bio iz Bujanovca, a u Vranju je znači išao u srednju školu i zvao se Dragan Janković. Dragan Janković je bio do ušiju zaljubljen u Vesnu, iako je bio 4 godine stariji od nje. Toliko je bio zaljubljen da bi obavezno dolazio i na te neke seoske igranke koje bi se održavale u Vrtogošu. Tamo bi se družio s onim dečacima i momcima iz tog sela, iz Vrtogoša pored Vranja. Pokušavao je da na sve moguće načine uspostavi što bolji kontakt sa meštanima kako bi ga oni zgotivili zbog Vesne. I slobodno mogu reći, to je jedno normalno ponašanje za jednog momka iz provincije. Da li on Vesni pričao: Vesna, kada ja odem sada u vojsku, pa kada se vratim, ja ću tebe da oženim, pa idemo mi za Bujanovac, ja sam sada već završio srednju ugostiteljsku školu, otvorit ćemo kafanicu, ima da živimo ko bubreg u loju. Pretpostavljam da je imao neke planove sa Vesnom i on je to Vesni pričao. Vesna, koja je živela u selu sa svojim drugaricama i sa sestrom, da li ona sa njima delila svoju tajnu u vezi ove simpatije koju je imala i u vezi ove ljubavi, to i ne znam sada baš ovako do detalja, ali ono što znam, ona je počela da piše neki svoj spomenar u vezi tih događaja, susreta, šetnje korzom i odlasci u bioskopu i tako dalje. Sada,
kada bi došlo leto, otac bi došao kući na onih 15 dana i ne samo na 15 dana, nego koristio je on i godišnji odmor. On bi svoju decu vodio po tim vojnim odmaralištima u Split i Dubrovnik. To su ona odmarališta Duilovo i dole Kupari. Kod Dubrovnika Vesna je, za razliku od svojih drugarica iz sela, odlazila na more, odlazila je na ta neka mesta gde mnoga deca nisu mogla da priušte sebi boravak na moru, a tada se zna, vojna lica su išla na more bar 21 dan i imali su izuzetno sređena ta vojna odmarališta. Upravo ova koja sam i naveo. I tu je Vesna odlazila sa svojom porodicom. I Vesna je stalno govorila, jednog dana kada se budem udala, ići ću sa svojom porodicom upravo na ova mesta jer joj se jako dopao Dubrovnik pre svega. Sada, da li je ona pričala Draganu te utiske sa letovanja? Sigurno da jeste, pokazivala mu je i fotografije i svašta nešto. I Dragan je imao kompleks. On je bio iz Bujanovca, jednog sela pored Bujanovca. Poticao je iz slabo situirane porodice i nije mogao da priušti sebi odlazak na more. On je samo jednom iskoristio priliku pre vojske, odlazak na radnu akciju, i to je za njega bio vrhunac svega onoga što može da se doživi u tadašnjoj Jugoslaviji. Imalo je to svojih lepih strana, ali Dragan je maštao da će jednog dana otvoriti kafanu, jer je skapirao da kafedžije mnogo dobro žive tada u tom periodu. Znači, u pitanju su 70. Rekao je u početku, možda ću i raditi kao konobar neko vreme, ali kasnije kafanica, i onda ženim Vesnu i život na visokoj nozi. Vodit ću je svake godine na more Dubrovnik, Split i gde bude želela. Najverovatnije je Dragan Janković maštao da sa Vesnom ima i puno dece, sigurno. Međutim, prolazi vreme, završila se školska godina, prošlo je i leto. Dragan je kao svršeni srednjoškolac dobio poziv za JNA. I te 1978. godine on odlazi tamo negde u Bosnu, mislim da je u pitanju bio Bihać, kako bi služio vojni rok. A pre toga on se našao sa svojom devojkom Vesnom i najverovatnije rekao: Vesna, molim te, čekaj me kada se vratim iz vojske, ja te sigurno prosim od tvojih roditelja i ženit ću te. Vesna mu je, prema njegovom kazivanju, kako je kasnije govorio svojim drugovima, poklonila onaj ljubavni spomenar, da ima to u armiji kako bi se hvalio drugarima. Ali normalno nije pristala da se uda za njega zato što je bila mlada i planirala je da završi srednju školu. Jer na kraju krajeva i u ovo vreme, a i u to vreme, devojčica od 15 godina smatra se detetom. Sada, šta se dešava? Upravo tada, u tom periodu, kada Dragan Janković iz Bujanovca odlazi na odsluženje JNA, Vesnin otac više ne radi na karaulama, nego dobija prekomandu za Skoplje, za kasarnu Maršal Tito. Prelazi za Skoplje, pošto je oženjen, ima 2 ćerke, dobija stan u Skoplju i odlučuje normalno da sa svojom porodicom iz sela pređe u veliki grad. Da budem iskren, on kao glava porodice i kao podoficir bio je presrećan što je dobio stan u Skoplju. On je ovako računao: sada ću ja tamo, u velikom gradu, pokušati odmah da izdejstvujem kod svojih starešina, da zaposlim suprugu da radi u kasarskoj kantini, što je i uradio. A ćerke ću školovati. Ako žele da završe fakultet, završit će bilo koji fakultet, jer Skoplje je veliki centar. Ja ću se tamo kao i dosad družiti sa oficirima. Kad dođe vreme za udaju, naći ćemo nekog dobrog, stasitog oficira, po prilici da se ćerke udaju za vojna lica. Tako je razmišljao, znači, Vesnin otac, i mislim da je to normalno razmišljanje. Svako treba da se ženi po esnafu. To je neka stara poslovica koja se govori ne samo u Srbiji, nego u celom okruženju. Jer tada, u to vreme,
biti oficir JNA, odmah je doživljavano da ste vi malte ne vrh piramide društva, odnosno da pripadate društvenoj eliti. I ove devojčice odlaze na školovanje u Skoplje. Tamo počinju život, život u velikom gradu im se jako dopao. Vesna je ubrzo zaboravila svoju simpatiju koja je na služenju vojnog roka Dragana Jankovića. Ona je tamo završila srednju školu, dolazila je preko leta u selo kada bi bila slobodna. Vesnina sestra se udaje za jednog mladog i lepog oficira, ambicioznog, i to je bio veliki događaj, znači za celu porodicu. Naravno i Vesnin otac, a i Vesnina majka su rekli sada Vesni, morat ćeš i ti isto tako da pronađeš nekog oficira Dasu, da se udaš za njega, jer na kraju krajeva nije mala stvar udati se za oficira, jer kao što vidiš i sama, i tvoj tata je dobio stan u velikom gradu, tako će sutra naš zet da dobije vrlo brzo stan tamo gdje ga bude služba poslala i naravno muž će ti naći neki dobar posao. Sada, Vesna kao jedna prelepa devojka imala je mnogo ponuda i kada bi je roditelji odveli tamo na te oficirske balove, mladi oficiri su saletali Vesnu. Prosto bi poludeli kada bi se ona pojavila, jer je zaista bila prelepa. I kada je baš imala 22 godine, desio se jedan tako oficirski bal oko Titovog rođendana. Bila je došla neka vizita iz Beograda kako bi se pogledala kasarna kako funkcioniše i naravno posle toga je oficirima priređen oficirski bal. Tu su pozvane i supruge, a i ćerke svih oficira koji su radili u tadašnjoj kasarni Maršal Tito, koja je bila poznata po tome jer je bila najveća kasarna u tadašnjoj socijalističkoj federativnoj Republici Jugoslaviji. Bilo je 15.000 vojnika u jednom periodu u toj kasarni. I možete da zamislite koliko tu sada ima oficira, koliko tu sada ima mladih, lepih žena i još lepših ćerki, tih istih oficira i tih žena. Najlepša devojka na tom balu upravo je bila Vesna. I ni manje ni više nego jedan od članova komisije koja je došla iz Beograda, on je počeo da pleše sa Vesnom. Svi su gledali u tog oficira koji je bio izuzetno markantan, lep, imao je 50 godina, bio je pukovnik iz Beograda, bio je slobodan, nije bio oženjen, bio je Slovenac i bio je izuzetno uvažena ličnost. Zato što je kao dete pristupio partizanskom frontu i bio je kurir partizanima. Od svoje 8. godine do svoje 12. godine on je proveo u ratu kao kurir. Taj dečak je kasnije postao pitomac Jugoslovenske narodne armije, a kasnije i oficir. I dogurao je do čina pukovnika. I sada pleše sa prelepom Vesnom. A njegovo ime je bilo Zdravko Keber. Pretpostavljam da je on bio i predsjednik te komisije. Naravno, svi su aplaudirali, svi su posmatrali sa divljenjem kako Zdravko pleše, naravno i Vesna kako je prelepa, malte ne kao vilao. A posebno su bili oduševljeni Vesnini roditelji. Znali su oni odlično ko je Zdravko Keber, znali su da je momak, bez obzira što ima 51 godinu, znali su da je dobro situiran, pre svega da ima dobru platu, da ima ogroman stan u Beogradu i da je jako visoko pozicioniran u samom generalštabu. Svi su ga poštovali i cenili. I između ostalih bio je i prijatelj same porodice Broz. Znao je pokojnog predsjednika Tita, a sa unukom pokojnog maršala bio je jedan od najboljih drugova, odnosno sa Joškom Brozom. I najverovatnije, pošto tada nije bilo mobilnih telefona, da su oni razmenili fiksne telefone, počeli su da komuniciraju. Često je počeo Zdravko Keber da dolazi za Skoplje i vrlo brzo je i zaprosio Vesnu. Te 1984. godine Vesna postaje gospođa Keber. Oni su se venčali
i prešli da žive u Beogradu. On je njoj našao dobar posao u administraciji vojske, a on se posvetio pisanju udžbenika za Vojnu akademiju. Sa Vesnom je znači cvetala ljubav, on je bio onako markantan čovek, izlaze na te balove po Beogradu, žive baš onako na visokoj nozi, dobijaju ćerku kao kruna njihove ljubavi. Vestinim roditeljima ova vest je bila najsrećnija vest na svetu. Sve je to funkcionisalo onako kako treba, svi su bili srećni. Ali jedan čovek nije bio srećan. Kako govore njegovi drugovi, on nikada nije mogao da oprosti Vesni što ga nije sačekala da se vrati iz vojske i da se uda za njega. A to je bio Dragan Janković iz Bujanovca. I šta radi ovaj momak iz Bujanovca po dolasku iz vojske? Pati zbog Vesne što je otišla za Skoplje. Ne zna prvo kada ode dole da je i pronađe. Išao je on nekoliko puta, bar kako kažu njegovi drugovi, da je tražio vamo onamo, ali nikada nije uspeo da je nađe dole. Znate kako ide ta priča. Retko koja je devojka dočekala vojnika da se vrati iz JNA. Nemojte da se zanosimo, tako je to bilo. Ali ovaj se čovek time zanosio. I ne samo što se zanosio u smislu nije me sačekala, nego sada kada me vidi, toliko će da se raspameti, ima da se istopi od sreće i da mi skoči kao šećerlema u zagrljaj. To je razmišljanje narcisoidnog mladića. Ja ne znam u tom periodu koliko je Dragan Janković bio lep i koliko je sebe smatrao lepim i neodoljivim, ali morao je da primeti kada se nalazi u tako velikom gradu kakvo je Skoplje, da ima zaista puno lepih mladića i na kraju krajeva jedna prelepa devojka kakva je Vesna mogla da ima bilo kog od tih mladića, da je želela. Ali Vesna je kasnije odabrala da se uda, kao što sam rekao, za oficira Kebera. A za to vreme Dragan Janković pati i nikako da prežali Vesnu i stalno čita taj spomenar. Malte ne ga je prosto izobličio plačući suzama kada počne da plače nad onim spomenarom. Ono što je pisano u tom spomenaru prosto se sve onako rastočilo od njegovih suza. Ali u tom plakanju došao je na ideju da je najbolje da otvori kafić. Sada, ako je ovo zaista tačno, kako kažu njegovi prijatelji da im je to pričao Dragan Janković, ovo njegovo ponašanje mi deluje onako prilično neuračunljivo. I čudi me da je uopšte i služio JNA. I svi smo mi čuli za onu izreku prva ljubav zaborava nema. Ali da vi za prvom ljubavlju patite recimo 10 godina, odslužili ste JNA, vratili ste se iz vojske, devojka otišla u drugi grad sa ocem zbog službe, tamo živi i tamo ko zna s kim se zabavlja. Vi i dalje maštate o njoj i patite. Čekate kada će doći velika gospojina kako biste otišli do njenog sela da je vidite u seoskom kolu. Ma gle sutra. Počela je sada Vesna kao odrasla devojka i da preskače te velike gospojinske igranke u svom selu, tamo gdje je odrastala kao devojčica, nego je odlazila na more sa svojim društvom, što je i normalno. Dok je Dragan sa čežnjom dolazio da vidi svoju prvu ljubav i nikako nije mogao da je zaboravi, a kasnije ćemo vidjeti zašto je neophodno zaboraviti tu prvu ljubav. Svako vreme nosi svoje breme i na kraju krajeva ne postoji rana koja ne može da bude zalečena vremenom. Te ljubavne rane, one su najbezbolnije. I nemojte sada da padate u depresiju i da maštate o nekim prošlim vremenima kako bi vam bilo lepo da ste bili sa nekim Mirkom, Žikom, Mujom, Hasom ili već ne znam kako se već zvao tamo neki dečak iz vaše osnovne ili srednje škole. Jer razočarenje koje ste možda doživjeli u braku kasnije ne znači da biste mnogo dobro prošli sa onim partnerom koji je bio sa vama u školskoj klupi ili tamo u dvorištu dok ste igrali školice ili klikere ili već ne znam šta. Sada svako znači leči svoje rane
kako zna i ume, ono što je lepo čuva kao lepe uspomene, ono ružno zaboravi i zbog lepih uspomena ne bi smeo da pravi nikakve pogrešne korake kako ne bi upropastio uspomenu na svoje srećno detinjstvo ili mladost. Sada, da se vratimo na slučaj o kome pričam. Dragan Janković nije bio mog mišljenja, on je i dalje patio, bez obzira što je u Bujanovcu otvorio kafić. Kako su pričali ljudi iz Bujanovca, kafić je radio dobro, dolazili su tu poznati ljudi iz kraja, dolazile su i lepe devojke, nije ništa Draganu falilo, ali negde u duši falila mu je Vesna. I sada on počinje da radi celu svoju priču tog kafića, mašta kako će jednog dana otvoriti i neku diskoteku, kako će doći za Beograd da otvori najveći restoran, kako bi fascinirao, pretpostavljam, Vesnu. Međutim, to su gluposti. Čovek radi nešto zbog nekoga, umesto da to što radi bude zadovoljstvo njegovo lično, jer na kraju krajeva od toga i živi. I u tom kafiću mu se, dešavaju mnoge lepe stvari, upoznaje i jednu lepu devojku sa kojom počinje da se zabavlja, ženi se s njom i dobija sina. Šta hoćete lepše? Počeo je da radi i neke pljeskavice, neki roštilj, svašta nešto. U jednom trenutku 2019. godine odlučio je da proda sve što ima tamo po Bujanovcu i da se preseli za Jagodinu. Smatrao je da u Jagodini može da ima bolji profit, da može bolje da živi od svog grada i to je i uradio. On, supruga i sin prelaze da žive u Jagodinu. I sada on u Jagodini sa nekim svojim zemljacima ulazi u neke ortačke poslove. Sa suprugom otvara jedan kiosk brze hrane tu u blizini autobuske stanice. Takođe otvara sa suprugom jednu prodavnicu za prodaju polovne robe iz inostranstva, a sa jednim svojim zemljakom dole iz Bujanovca otvara neki servis za pranje automobila. Tako bar piše štampa i tako kažu ti njegovi drugovi. I šta se sada dešava? 2019. godina je za Dragana bila presudna. Prešao je iz Bujanovca sa porodicom za Jagodinu. I sin njegov se ženi u međuvremenu. Porodica funkcioniše baš onako kako treba. Svi rade, svi dobro privređuju i zarađuju. Ali te 2019. godine dešava se i to da njegovoj simpatiji iz mladosti, odnosno Vesni Keber, umire bračni partner. Zdravko Keber umire 2019. godine u svojoj 87. godini i biva sahranjen sa svim vojnim počastima kao heroj iz rata. Na sahrani je bila i prisutna i armija koja je dala počasne plotune, kako to sve već ide. Bio je na onom lafetu, odnosno topu, odvežen do Rake. Govor je održao ni manje ni više nego Joška Broz. Vesna Keber postaje udovica u svojoj 57. godini života. I sada naravno žena visokog vojnog oficira, navikla je na druženja, u penziji je, ima dobru penziju, prelazi u priču da pređe da prima muževljevu penziju zato što je veća, što je i normalno. U međuvremenu ona se viđa dole po Bristolu i u centralu sa svojim prijateljicama na tim sastancima koje organizuju vojni penzioneri, na tim druženjima, jer na kraju krajeva ako neko ostane bez bračnog druga, to ne znači da treba sada da obuče crninu i da pati za njim čitavog života. Osim toga, udaje se njihova ćerka, dobijaju i unučiće i Vesna ima 1.000.001 razlog da živi. I to punim plućima. To što je suprug umro, Bože moj, pa bio je 30 i kusur godina stariji od nje i poštovao ju je. I živeli su u ljubavi i u slozi. I sada Vesna, kad god bi bila velika gospojina, ona bi otišla u selo, pošto je to njena slava, da pomogne mami kako bi se spremila
slava, da napravi kolače i svašta nešto, da se na kraju krajeva ispričaju. Sada, Vesna kao žena koja je i dalje u najboljim godinama, nešto više nema nekog velikog interesovanja za mora, razne banje i tome slično, sve više znači želi da se posveti svojoj mami i odlasku u selo, gde je provela najlepše godine svog detinjstva. I najverovatnije da je na nekom Facebook profilu Dragan Janković, pošto je sigurno kuckao da bi naišao na Vesnu Keber, on je sigurno jurio njen profil kako bi video njen status, gde ona živi, kako funkcioniše i tome slično. I kada je video da je Vesna Keber udovica, on je prosto skočio od sreće. On je video šansu za svoju ljubav iz mladosti. Odnosno, počeo je ponovo da mašta i da mantra u svojoj glavi: prva ljubav, zaborava nema. Međutim, ona ga nije ni registrovala u jednom trenutku kada je poslao zahtev i on se jako razočarao. I šta radi sada ovaj čovek? Ja moram to da vam pročitam, jer delovaće kao sada ovaj braca, jao, ima maštu, samo priča. Moram da pročitam šta pišu Novosti, Kurir i druga štampa. Evo, konkretno Kurir, Blic, Novosti. Dovoljno je. Evo šta oni pišu, molim vas. A to govore, znači, Jankovićevi prijatelji. I to najbolji. Pretpostavljam da je ovaj što priča jedan od onih njegovih poslovnih partnera. Da li oko kioska sa pljeskavicama, da li oko one perionice automobila, to sada nije ni bitno. Ali, kako je ispričao prijatelj Jankovića za naš časopis, u pitanju je časopis Novosti, pre nekoliko godina odlučio je da Vesninoj majci pošalje spomenar kako bi videla koliko su se oni voleli. To sada priča ovaj prijatelj 2024. godine. A on je spomenar odneo Vesninoj majci, pokazivanju ovog čoveka, 2021. godine. I sada, on daje Vesninoj mami spomenar iz mladosti, što je pisala njena ćerka kao devojčica, da bi dokazao koliko su se oni voleli. Vesna je tada živela u Beogradu, a kada joj je majka rekla za to, odlučila je da uspostavi kontakt sa Draganom, što smatram da nije baš u redu. Najverovatnije znatiželje je htela da vidi šta je sa ovim čovekom. Počela je da dolazi kod njega nadomak Jagodine, tako bar priča ovaj čovek. A Dragan je navodno ostavio suprugu i sina zbog Vesne. Navodi ovaj sagovornik za Novosti i dodaje da su se emotivni partneri zabavljali nekih 6 meseci. Sada ne znam odakle da počnem, jer ako bi rekao sve ono što mislim, ispašće da previše kritikujem Vesnu, a to ne bih želeo. Međutim, ova prelepa žena mogla je u Beogradu da bira bilo kog vojnog penzionera, i ne samo vojnog penzionera, mogla je da bira i nekog lekara, hirurga sa VMA, mogla je da nađe i nekog pilota u penziji, bivšeg jatovog pilota, ne vojnog, koji je recimo sada sam, razveden je ili je udovac, i da započne vezu sa tim čovekom. Ne mogu da shvatim ovu prelepu ženu koja je ceo život provela sa čovekom koji je uvek bio, znači, u akciji, u smislu idemo na ovu zabavu, na onu zabavu, idemo na more. Sada ona odjednom budi svoje emocije na neka sećanja i na ljubav iz detinjstva i svog sela. I seća se tih seoskih svetkovina i igranki, gdje je igrala sa tim, recimo, mladićem. To mi je malo nekako neprihvatljivo. Može to da bude simpatično za pola sata ili sat na toj seoskoj svetkovini, ali sve preko toga to gubi smisao. Takve priče ne postoje više ni u filmovima. I ono što me najviše iznenađuje, ona odlazi iz velikog grada, odlazi iz svog stana, tamo u neko selo pored Jagodine, bar po pisanju Novosti, i počinje život sa Draganom. I zato sam ja ubeđen
da je on zapravo jedan veoma, veoma vešt manipulator. I nekako, sada ne želim da uvredim nikoga, ali svi ti koji rade pored nekih pijaca, pored nekih autobuskih stanica i tako dalje, nekako su skloni sve nešto na brzinu da ispričaju, da se sete. Ne kažem da su prevaranti, ali su snalažljivi i što je najgore, veoma, veoma ubedljivi. I u kupovini i u prodaji. I uvek vam plasiraju ono što žele. I neretko mnogi u to i poveruju. I verujem da se i Vesna primila na te njegove priče. Najverovatnije se on možda rasplakao. Ja uopšte sa ženom ne živim nikako. Malte ne me je isterala iz kuće. Sa ko zna šta je on rekao. Jer ja ne verujem da bi Vesna prihvatila tu varijantu da on ostavi sada svoju porodicu kako bi počeo s njom zajednički život. Sigurno je on njoj složio priču, izbačen sam iz kuće, evo propadam, umirem. I onda je Vesna onako iz sažaljenja počela s njim neku vezu, možda je bila iznenađena što nije zapravo imala nikakav flert sa nekim čovekom koji joj se dopada na ovaj ili onaj način ovde u Beogradu na tim oficirskim penzionerskim zabavama i počinje i ona da veruje u sećanja iz tih svojih spomenara, ako je uopšte postojao taj spomenar. I počela je sigurno tu neku svoju priču i ona da priča, pa čak i da veruje u nju. Eto, moji roditelji su nas razdvojili, slažem se sa tobom, da je bilo tako, možda bi mnogo bilo bolje da sam te sačekala da dođeš iz armije i da se udam za tebe, ali eto, nikad nije kasno da se voli strasno i da se počne život od nule. I ovo dvoje ljudi, sada u zrelim godinama, ona ima 60 godina u tom trenutku, on ima 64 godine, oni počinju emotivnu vezu koja traje 6 meseci. Malte ne kao da su tinejdžeri. Ja razumem da se na tim penzionerskim zabavama upoznaju i da počnu vezu, onakvi kakvi su u tom trenutku. Ali ovde Dragan počinje vezu sa Vesnom, Malte ne nastavlja ono kao kad sam te ostavio, ružo moja, ne cvala pre odlaska u armiju. On počinje svoju partizansku priču. Počinje da priča kako je on plakao za njom, kako je svaku stražu tamo odstražario u armiji razmišljajući samo o njoj, a ne o neprijatelju koji eventualno je mogao da bude ubačen i da digne skladište u vazduh koje je on čuvao. On nije razmišljao o državi, on je samo razmišljao o Vesni. Eto kakav je bio Dragan. I on je sve to ispričao sada Vesni. I pričao je čak i onu priču kako je dolazio u Skoplje, pa je čekao tamo ispred doma JNA, jer se nadao da će se pojaviti ona posle neke oficirske zabave. I ova žena mu je u to verovala. Sve do onog trenutka dok nije skapirala da je on zapravo jedan vešt manipulator. Prvo, slagao ju je da se razveo od žene i da ga je žena izbacila iz stana. To nije tačno, on je sam izašao iz porodične kuće da bi bio sa Vesnom. Da pustio je svoju ženu i sina, što je za osudu. Drugo, laže ovu ženu da je njegova egzistencija ugrožena time što ga žena i dete proganjaju iz kuće. To je bila laž. Počinje da je ubeđuje da što pre njih dvoje treba da se venčaju, jer on želi da ostvari svoj san iz detinjstva, ne iz detinjstva nego iz mladosti, da Vesna postane gospođa Janković. Međutim, nisu svi Jankovići gradonačelnici Ljubljane, mislim da se ne lažemo. Ovaj Janković je bio neka druga priča. I zašto sam ovo rekao? On je želeo neku svoju priču, ali u tim svojim silnim lažima se upetljao i Vesna ga je provalila. A kad ga je provalila, šta rade manipulatori? Onda postaju nasilni. I sada ću da vam nastavim čitanje do kraja intervjua njegovog prijatelja za ove časopise koje sam naveo. Šta radi Dragan i kako se on ponaša prema Vesni? Slušajte dalje i prosto da ne verujete. Dragan je navodno bio patološki ljubomoran, jer je Vesna bila izuzetno lepa i atraktivna žena. Njegova ljubomora išla je toliko daleko da nije smela da se javi advokatima,
koji joj sređuju penziju pokojnog supruga. Umeo je da bude grub prema njoj, a kada ju je fizički napao, ona ga je napustila i prijavila policiji i vratila se u Beograd. Sagovornik Novosti navodi da je Draganu Jankoviću bila izrečena posle toga i mera zabrane prilaska Vesni Keber. Znači, posle 6 meseci njihove zajedničke veze dolazi do fijaska, pa i do fizičkog nasrtaja na ženu koja je samo navikla na pažnju i na ljubav. I uradila je ispravnu priču. Prijavila je policiji i odlazi za Beograd. Policija podnosi Draganu prijavu za nasilje nad emotivnom partnerkom i izriče mu zabranu prilaska ovoj dami. I sada najverovatnije u početku da se on i uplašio, nije odmah išao za Beograd, jer najverovatnije se možda i plašio velikog grada u pravom smislu reči. I šta radi Dragan? Dragan, on i dalje pati za Vesnom i nada se da će to vremenom da se izgladi taj nesporazum. To što joj je on udario jedan šamar, za njega to nema nikakvo značenje. Zaboravit će to Vesna. Na kraju krajeva, on je njena prva ljubav, koja zaborava nema. Bar on tako misli. Ali šta Vesna misli? Ona misli da sa ovim čovekom više nema ništa do kraja života. I ispravno je mislila. Međutim, nažalost, to se tako i desilo. A zašto kažem nažalost to se tako i desilo? To ćemo vidjeti malo kasnije. Ali Dragan nije ostavljao ovu ženu na miru. On preko nekih svojih prijatelja, preko njihovih telefona, šalje Vesni kako ne može da spava bez nje. Odlazi zaista kod psihijatra i to je po meni ok priča što se javio lekaru. To je iznenađujuće pametno što je uradio. On se javlja psihijatru, priča svoje probleme koje ima zbog Vesne, on mu daje terapiju, lekove, on koristi tu terapiju, ali po kazivanju njegovih prijatelja neretko uz terapiju i uz lekove konzumira i alkohol, što je jako, jako pogubno i to ne sme da se radi, to je totalno ludilo. E sada, šta se dešava dalje? Dragan najverovatnije nema hrabrosti da se vrati svojoj bivšoj supruzi. Kako da joj objasni gdje je bio 6 meseci? Supruga i dalje radi sa garderobom, Dragan radi sa tim pljeskavicama i viršlama i sa ovim ortakom drže tu perionicu automobila. Međutim, njegov ortak nije zadovoljan, bar tako kako kaže za štampu, nisam zadovoljan njegovim ponašanjem, jer neretko Dragan dođe na posao omamljen od lekova, ne može da radi ništa. I umjesto da priča sada kako da se radi neki posao, kao što je pričao ranije, on samo priča Vesna, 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 Vesna. Mislim, čovek je totalno odlepio za Vesnu. E sada, ti prijatelji su ga ispravno savjetovali. Govorili su mu, pusti i ostavi ženu na miru. Ona je ipak dama, to je neki drugi svet. Mislila je da eto može da se nastavi neka ljubav iz detinjstva, ali to ne funkcioniše više. Daj probudi se čoveče i idi uredno na kontrole kod lekara. Pričajmo o svojim problemima. Lepo su ga savjetovali prijatelji i rekli su mu nemoj slučajno da ti pada na pamet više da zoveš ženu. Uhapsit će te policija, završit ćeš u ludnici i još ti samo fali da nađeš tamo neku novu ljubav u toponici. Nemoj to da radiš, ko Boga te molimo. Zaboravi Vesnu. I kamo sreće da je ovaj čovjek zaboravio Vesnu. Ali ne, on se interesuje među mangupima tamo po Jagodini i kada čovjek traži đavola, on ga i pronađe. I đavo mu odmah da ono što traži. A ovaj čovjek je tražio ni manje ni više nego pištolj. I kupio je pištolj tamo negde na crno, kupio je onoliko zrna koliko je smatrao da su mu potrebna, napunio je taj pištolj i čekao je pravi trenutak da njegova Vesna krene u šetnju. Pošto je bio velika kukavica da dođe i da je traži po Beogradu,
iz raznoraznih strahova, da li od milicije, da li od ovoga ili od onoga, ili od velikog grada, da ga ne pojede i ne samelje žrvan velike metropole. On je čekao 1,5 dana i taj trenutak je zaista i došao. 27. avgusta 2024. godine Dragan Janković je znao da će Vesna Keber otići svojoj mami u selo Vrtogoš pored Vranja kako bi pomogla mami oko pripreme slave. Jer njihova slava je Velika Gospojina koja je 28. avgusta. I znao je da će Vesna doći sigurno 26. I šta radi on? 26. uveče uzima taj famozni pištolj, stavlja tamo u rezervnu gumu i kreće put Vrtogoša i stiže u jutarnjim časovima. Stigao je on u 5 ujutru. Kako je rekao, posle trećih petlova, kada se javio navodno jednom svom drugu. Nalazim se na jednom mestu, evo upravo su otpevali treći petlovi. Nije rekao gde se nalazi i zašto se nalazi. Samo je rekao da neće doći na posao. Kaže pa zašto me budiš ovako rano, čoveče, je li s tobom u redu sve? Kaže, šta je rano, evo otpevali su upravo treći petlovi. Sada ja pretpostavljam da je to negde oko 5 sati već bilo. I šta sada on radi? On je ušao u dvorište kuće Vesnine mame, sakrio se tamo iza jednog velikog šimširovog drveta, repetirao je svoj pištolj i čekao je kao onaj lovokradica da ulovi košutu. I naravno, na selu se rano ustaje, pogotovo kada se sprema slava za sutra. Prvo je izašla Vesnina mama u dvorište kako bi žena radila i to koristi Dragan Janković i ulazi u kuću Vesnine mame. Ulazi u dnevni boravak, upravo kada je Vesna nalivala iz džezve kafu, kako bi popila sa majkom jutarnju kafu. I ovaj čovek, bar po kazivanju kasnije Vesnine mame, čula je da je rekao dobro jutro i srećna slava. Posle toga se čuju 2 pucnja, a onda istrčava u dvorište i diže ruku na sebe u 7 časova ujutru. Možete da zamislite šok za jednu ženu koja je sva srećna dočekala svoju ćerku kako bi pripremile slavu koja je 28. avgusta, a sada odjedared, umesto da pije kafu sa svojom ćerkom i pričaju o nekim lepim stvarima, o dolasku familije koja treba da dođe sutra dan, ona sada ne zna šta da radi. Uzima telefon onako sva izbezumljena, zove policiju i hitnu pomoć i kaže šta se desilo. I zaista, ubrzo posle toga stiže i policija i hitna pomoć, ali policija je mogla samo da uradi uviđaj, a hitna pomoć da konstatuje smrt i nesrećne Vesne Keber, a i suludog Dragana Jankovića. Umesto slavlja, žalost. Zaista se okupila familija, okupilo se celo selo, ali ne da bi uživali u kolačima, u pečenju i u svemu onome što je bilo namenjeno za slavu. Sada je kroz suze sve to onako bilo sve zapostavljeno i naravno svi su plakali za nesrećnom Vesnom. Ovaj čovek je upropastio ne samo život ove nesrećne žene, on je upropastio i život svoje porodice. On je uništio totalno život Vesnine majke. Prosto je šokirao ovim postupkom Vesninu ćerku, unuke koji su jedva čekali trenutak dolaska kod bake na slavu. I umesto da uživaju u slavlju, počeli su da organizuju Vesninu sahranu. I Vesna je sahranjena 29. avgusta 2024. godine u 13 časova na seoskom groblju u Vrtogošu, tamo gde je najviše volela u detinjstvu da živi. Što se tiče
Dragana Jankovića. On je sahranjen u Jagodini od članova familije. Ja ne znam ko je preuzeo njegovo telo i ne znam koga je sahranio. Pretpostavljam neko od braće, ali moram da kažem da je ovaj čovek zaista bio opsednut Vesnom i da je stavio tačku u onom njenom spomenaru, ako je zaista uopšte i postojao, kako se navodno spominje, i to ne običnu hemijskom olovkom, nego krvavim metkom. Metkom koji je prekinuo život njegove ljubavi iz mladosti i prekinuo je njegovu agoniju iz sadašnjosti, jer nije mogao da shvati da vreme prolazi i da ljubav iz mladosti ne može da traje večno. Ona može da bude samo lepa uspomena, ali nikako ne i sadašnjost. Može nekada da se desi da neka simpatija iz detinjstva pod stare dane postane realna, ali to je jako, jako retko i na kraju krajeva to nikada ne bi nikome preporučivao, pogotovo ne ako je dugo vremena bio odsutan iz svog mesta. Dragi prijatelji, ono što želim da kažem na kraju, to sam zapravo rekao i na samom početku. Nemojte se zanositi glupostima da prva ljubav zaborava nema. Zaboravite je i nikada nemojte otvarati stare rane i stare spomenare, jer ne znate šta će izaći iz te Pandorine kutije. Mladić koga ste vi voleli sa 15 ili 16 godina nije to isti čovek koji vam sada treba. Promenila su se vremena, promenili su se vaši kriterijumi. Vi sada doživljavate svog partnera na osnovu bivšeg partnera sa kojim ste proveli veliki deo života. I on vam je sada merilo. A to što ste izabrali sa 16 godina kada ste imali 0 iskustva, zaboravite. Jer generalno, ovaj momak je u armiji zbog zasluga koje je imao tamo na nekim stražama dok je zamišljao Vesnu, dobio čin razvodnika. I to može u nekim bajkama da bude romantično, ali u pravom životu razvodnik nikada ne može zameniti pukovnika. I siguran sam da se Vesna udala za ovog čoveka, on bi isto sigurno nju ubio. Da ona ne bi dočekala ni svojih 25 godina ili 30. Jer ubica se na kraju krajeva, kažu, rađa. A ovaj čovek je na kraju krajeva bio patološki ljubomoran. Bar tako su ga okarakterisali. I neka ova strašna priča iz ovog vranjanskog sela bude opomena za sve. Zatvorite i zaboravite spomenare iz školskih dana. Dragi prijatelji, ja vas pozdravljam do sledeće čudne priče.